Pozdrav youtuberi, moje ime je Sone, dobrodošli u novi klip. Kao što vidite, danas snimam Minecraft, znači što te vidite u Minecraftu, a sa nama je danas tu ko? Ajde Imzi, znači burazor no. Imzi, skakući, šta je? Šta je? Mogu ja tebe nešto reći? Šta? Jedna prava životna lekcija. Šta je, majmune? Jedi kumom. Maršu pičku materno, opet ne zeznu. Slušaj, šta igramo danas Kenguru 1? Igramo Skywars. Okej, okay, znači idemo youtuberi. Skywars igramo. Ajde, da počnemo. Ajde, hoćemo prebaciti? Idemo da počnemo, bravo, ja sam majmun u pičku. Koji ćeš kit uzeti? Ja ću ice. Ja neću nikakvu kitu, ti ako ćeš kitu, ti uzmaj kitu. Daj, odi ti, majmun jedan. Kit, konju jedan ljudi. Evo. Team Imperator FX. Pritisliš na mene sam. Aha, ja sam bot youtuber, ne zamjerte. Tako da, Idemo sad u igru. Okej, okay, znači, evo nas, na nama je tu Imzi je spreman da vi nam... Ne, da sam ja spreman. Ne, možu pičku maternu. Je spreman, Impe, ne uzmaj mi svi što je sa pička, Impe. I, lako ti je tako. Možda si mi hranu, majmune. Nek sam. Daj mi hrane, halo. Konju imao, evo ti hrane. Evo ti hrane, Impe. Vrat se vam. Evo, izvoli. Dosta ti je to za... Ajde, hoćemo da idemo tamo. Gledaj sad Šone šta zna. Ovo me je brat Sogu naučio. Mrtav sam, Šone! Šta si mrtav? Jao, ovdje Šone u pičku mater, ništa youtuberi, Šone je poginu. Ja sam smotan. Ja se vratio da ti pomognem, kažu ja smotan. Pa pritisno si ono majmune, ja sam zgličao u bloku. Bježi kengure, ništa, idemo u rundu broj 2. Okej, okay, znači evo nas u rundi broj 2, tako da Impe je spreman da pobijedimo. Da. Nemoj Impe ovaj put sjebat stvar, mislim da od uše nisti sjebo sam ja. Gdje je drugi čest majmune? Nema ovdje. Evo ga. Etek si ga ti našu konju. Ima još jedan. Daj vam. Daj imen šta. Eno. Ne Impe. Dobro je, pokupio sam ja barem armu. Ja dajmo crpom, evo to. Maršu pičku mater. Vidi sirotinje šta daj. Tu piša po sirotinji, Impe piša po sirotinji. Ajmo sad, od vam Imzi. Daj ovo. I bježi, evo, kreće. Dođi, pička tima. Nismo mrtvi. Ovo su Balkanci. I volite Impe, volite. Dolazi ovam. Česte, ko dolazi? Nemoj ubit likove koji te voli, bojim jebati. Bene, jete. On je jedan, eto šta. Ne, nisam ja vidio, izvin. Nije fora ljudi moji. Pa Šone, majmo ne jednak što ni izgledu. Mršu pičku me udarim, sam sad rukom uglavu. Ja ubio dva lika ti ni izgledu, pa nije tvoj. Jebo te, koga dva lika bola? Pa kako nisam gledao, gledao sam kad si ti ubio njih dvojica, ali nisam gledao iza sebe. Ništa, jebeš mu mater youtuberi, idemo u rundu broj 3, tako da... Da. Cap. Okej, okay, znači evo nas Impe, koja je runda broj 3, jel tako? Runda broj, ne znam nija koja. Ne znam nija, jebeš joj matjer, ništa, evo ja ću sad pokupit ovu Impe. Fuj to Impe. Nema Impe ovdje ništa, ajmo nazad. Vidi opet Impe. Gdje je sljedeći čas? Evo ga vam. Sljedeći čas, pošto treba. Impe, jesi išao? Ej, nisi išao dol konju jedan. Pa silazi sam, nisam ga vidio. Sad ćeš, ne silaz dol. Jesi poginuo? Majmuna. Joj, ugličuo se bio, nisam niskontio, a bio otvorio čest, jebeš mu Matija, ajmo sad. Trebamo sad da se portamo. Inače, ovo je ko neki specijalni klip, znate, pošto Šone snima Minecraft, Šone u Minecraft, kao za 10.000, hvala vam puno, ajmo sad je spreman. Ajde. Ajmo. Prvo nemoj ići dok ne vidiš da li je dobro, ajde. Marš u pičku, sačka, ne imam još. Gledaj, prema platforma. 3 sekunde još imam. Evo, 3, 4 sad, sprijem se. Odlično, trč. Ajde. Sad ako padnem. Ovo je staklo. Joj, a konto. Kod mene u ovoj teksturi i ne izgleda kao staklo. Joj, a konto. Joj, Impe. Šta je? Ne može. Šta je? Imam ja. Pas dok. Evo lik. Ajmo, op, mrš tamo, vraćaj se. Bježi majmune jedan. Impe, sad ako pogine, gotovo, nisam, živ sam, bravo Imzi, znači Imzi mene uči da igram Minecrafta, tako da youtuberi, inače naravno bit će GTA 5 će biti sve dok ne izađe GTA 6, ko je, ja udaram oko sebe, nemam ja,
Ja sam poginuo. Ajmo ovam. A ja više nemam srca nego što imam. Op. Jel imaš rajs? Hajde imaš prema ovam. Imaš ti bov. Nemam bov, imam strela. Čekaj. Gdje ćemo... Nemoj nacrta. Pa gdje ću pičku majicu? Šta sam? Ajmo do ovog lika gore. Dvojica. Ajmo pa šta bog da. Ajde. Joj, ako me sjebe ovaj put, jebalo sam u mater. Evo. Palio! Ubio sam jednog, jesam pro. Nije se otvorilo do kraja i pao sam. Ije, pa glupane, skoči se nekad. Pa ej, kenguru, jedan. Skoči. Ništa, ajde, ja sam ostao živ, pa sad ćemo da vidimo. Dari. Op, sad ćete ljudi. Gotovo, Šone poginu. Bježim ja. Leđa, Šone, leđa, a imaš i noge i ruke i hvala Bogu, uši i sve. O, tu što radi u Minecraft? Oh my god, vidim. Uuu, druži, si li ovu? Eto, dvojica su tamo. Gdje si? Mene ovo youtuber je ustralo. Pazi, često ga otvori. Uuu, dobro, fiši. A, dobro, ne smije na tebe. Šta ti je ovo, ko smije na mene sa Wood Sword-o sam im poubio. Dođi vam. Uvojšte vamo, sise. Uzmi TNT i baci ovdje. Nema, aha, ima. Op. I joj, bježi. Bježi, kako si impe baca TNT i konju jedan. I klik majmune jedan. A tako, pa što vam tako ne kažeš, majmunčino jedan, ne znam ja ovo igrat. Nisam jako ti. Pa ne, da vam boli od tebe svega. A? Uzmi TNT, eto ga. E, iza ti TNT, evo. Aha, izvin. Gdje si, Šabane? Šabane! O, mogu u skapu prebac, znaš. Što prebac, bo? O, pa vidi, ovdje se... Ende, ja sam ovdje poginu, ja sam već mrtav. Evo, pore se, idi do njih, idi do njih. Čekaj, bo, nemam blokova. Juj, kad ne pogide. Daj, klina, tira. Bravo! Tu! Kad ja dajem intenziv. Ej, majmune, jedan svaka čast. Pobjedli smo, ja sam pro. Pišite svi sad dole Šone pro u Minecraft. Svaka, ljudi, želite li još da Šone igra i Minecraft? Šone pro. Šone pro, pišite dole. Može, ja šta, idemo u sljedeću rundu. Okej, evo nas u novoj rundi i kao što vidite... Okej, znači Imperator FX Dream. Imperator, pa opet mi sve pokradeš, Impe konju jedan. Nisa, nemoj da sereš. A deba jeb se imzi u razdruk, gdje je Čestona, neć. Kup, vidi ne mogu, nisam, opet si ukoš, maršu pičko, vraćaj vam pička. Evo. Vidi šta sirotinji dade, jel te nije sirotinji? Eto si majmuna. Sramota. Joj majmuna šta mi dade, majko moja. Ajde, sirotinji. Čekaj, inače youtuberi, koji je danas da? Ajde, svaka čast. Impe, nemoj reći samo da nisam pro. Nemoj daj dole. A dobro, ali nemoj reći da nisam pro. Ne, evo ga čest. Gdje? A jebi se tamo, ti sve uzije pičko jedan. Daj meni šta, daj sirotinje šta, daj šta da se sirotinja najede. Ja jes truću pičko, ono kao što vidite stavio sam opet kačkit. Evo Impe, za 7 sekundi pičimo dalje, ja pičim tebe ostavljam mu. Evo to bo Šone. Daj bo, što ti je kenguru ja. I jes se pretrgao u pičku u materiju. Pa što je? Ajde nešto, daj još nešto. Vidi sirotinje šta dade. Vidi, i kaže evo ti hrana dade, gledaj sad ovu. Hop, e sad uspijeva, bježi sad. Ali ja ne uspijem, eto, kako ću ja sam? Jesi uspio? I ovo imzi burazir, aj ti slobodno. Ode Šone, ode. Kaže, i ovdje sve ljudi bili. Oooo, kakve stvari. Šta je, vi opet pokpi čestovi, youtuber njega hoće čestovi, mene neće, idemo ovaj, imzi, nema, tu je pokupljeno, stani, kengur, ne smiješ one ovoj, pre opasno da Šone skače iz bloka na blok, idemo dalje youtuberi, ajde, nemoj skakat samo, a? Nemoj skakat, ajde, ajde, mogu li te kako, aha, ajde, nemoj skakat, pa nisam skočio samo me baci. Evo ga! Šta je vola? Bježi, evo drugog! E, tebe upši, jel? Nisu me upši! E, mene jesu! Ne baš, one, ajde nema veze, ispraću ja kako si ti ovo odigrao. Čita! E, to, Impes, poginu. Poginu, čita. E, to se cijeni, to se poštuje. I okej ljudi, to je bilo to sve što se tiče ovog klipa, ja znam iskreno da ste uživali, znači ovo je čisto ono iz zezancije snimljeno, tako da obavezno posjetite Impeta ukoliko niste i ništa... Pišite dalje, hoćete još.
Da li hoćete još ovoga? Da. Ništa, još jednom, to bilo to sve što se tiče ovog klipa i pozdrav od Soneta.